sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U porodičnoj kući u centru Subotice otac je ubio sina, a naneo fizičke povrede supruzi, potvrđeno je u policijskoj upravi u Subotici. Tragedija se dogodila sinoć nakon svađe, posle čega je usledio nasilni obračun oca sa članovima porodice. Majka je pozvala policiju, a osumnjičeni je uhapšen u porodičnoj kući, saznaje dopisnik RTS-a. Više javno tužilaštvo u Subotici je osumnjičenom odredilo zadržavanje od 48 sati i u tom roku treba da bude saslušan. Tužilaštvo prikuplja podatke i obaveštenja u pravcu kvalifikacije izvršenog dela kao teškog ubistva više lica u pokušaju.